I ćao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Pre početka samo želim da zamolim sve da mi ne gledaju u usne, zato što su otečene i znam da izgledam kao da me bumbarujo. Nisam mogla da čekam da mi padne otok, morala sam da snimim ovaj video i da završim više s ovim. Nisam više želala da ulazim ponovo u drame i rasprave, iznela sam svoje mišljenje i to je to, ali neke stvari su prevazišle svaku meru. Ne zanimaju me reakcije na ovaj video, ali zbog ljudi koji me podržavaju imam potrebu da se oglasim još jednom i nikada više povodom ovoga. Problem je nastao kada sam komentarisala kako vidim našu scenu nakon toliko godina snimanja, bez ličnog vređanja i psovanja bilo koga. Stvar koju treba da znate jeste da se svi youtuberi bave javnim poslom i svako je podložan kritici ili pohvali. Na najnormalniji način sam rekla da nam je scena toksična, bez želje da nekoga uvredim ili povredim lično. I zato što sam rekla svoje mišljenje, neko je odlučio da je sasvim normalno javno vređati devojku i govoriti joj debil, puč, gnjida, glupačo mala. I šta mi sve treba raditi, ali ajde redom. Prvo, slike na mom Instagramu, ne vidim ništa ružno u njima. Alo ribo, ti bukvalno slikaš se gola na Instagramu. Niti sam gola, niti vulgarna. Slikala sam se u kupaćem i šta je lošo u tome? Nečiji bolestan um je rekao da pošto sam se slikala u kupaćem, da zaslužujem brutalne uvrede i komentare. Žena kurca ko Sibir sunca. Pa ja sam ti napisao da bih te jebo, razumeš? Pa okrećeš golu sliku, pa naravno. Zato što sam u kupaćem sam šta? Da li to znači da kada leti vidite djevojku u kupaćem, treba da joj priđete i da joj kažete šta bi joj sve radili? Ona je kriva za to, zato što došla u kupaćem, slikala se u kupaćem i ona zaslužuje te komentare. To što vas neko uči tome je totalno pogrešno. Ovdje se više ne radi da li sam ja ili on u pravu. Ovdje se sad radi o bolesnom odnosu prema ženama. Učiti decu od 10 godina da se ponašaju tako prema devojkama i učiti devojčice da je normalno da im se tako neko obraća. Ne, nije. Devojke imaju apsolutno sva prava kao i dečaci, ali uopšte nije lepo, nije u redu da se tako ponašate prema devojci kao najveći ološi. Ako ste u dilemi koji je ovdje u pravu, idite prvo kod svojih roditelja, pogotovo kod mame i starije sestre, i pitajte da li je okej da se devojka slika u kupaćem i da nakon toga dobije komentare kako je ona ovo, kako je ono, kako je ono i šta bi joj sve uradili. Ja nemam problem za tim što je neko rekao da je moj kontent ovakav ili onakav, nisam nikada rekla da sam family friendly. Ali imam veliki problem sa tim da svako ko kaže šta misli treba da prođe linč i da dobije uvrede da je kreten, da je ovakav, onakav, a ako je žensko, e onda je gadna osoba, kučka, glupo derište, pička. Nažalost, u školi sam prošla kroz vršnjačko nasilje i dobro znam šta je to i mogu lako da ga prepoznam. A mislim da nisam jedina u ovoj drami koja je kroz to prošla. Samo što je razlika što ja ne želim da budem ta koja će biti nasilnik, a neko drugi izgleda leči komplekse tako što udara na slabije i još gore na devojku. Nažalost, vršnjačko nasilje je veoma zastupljeno na Balkanu. A vi se zapitajte kako ovaj poziv na linč jedne devojke utiče na to. Da li ga sprečava ili podstiče? Ko je ti kurac pošao na mene i čodu? Ako si na vrhuncu snage i trenutno si najjači i koristiš to da udaraš na slabije samo zato što neće da ti se ulizuju, to onda govori o tebi kao osobi, kao i tvojoj jadnosti i nemoći da se izboriš sa svojim kompleksima. I okej, ja sam odvratna osoba jer sam čitala takve komentare pred mamom, a čekaj, niko ne spominje ljude koji su pisali te grozote, tu decu, ne. No jo, a ja sam problem kada pričam sa svojom mamom o takvim temama, jel? Želi samo da mi ona poliže muda, gledao sam. I kada kažem u videu da nisam ni ja svetica i da ja gledam tvoje dobre videe, to ne ubaciš u video, a? Manipulator mali. I kad kažem mali, misli mali. Rik! Tema sporne slike koju sam objavila, rekla sam da sam pogrešila i izvinila se za to i javno i privatno, jer nemam problem da kažem da i ja nekad pogrešim. A šta ćemo sa tim što je neko javno pomenuo moj fizički nedostatak sa kosom, koji pritom nije tačan i privatnu informaciju o meni iznosi u javnost? To je stvar koju bukvalno nikada nisam rekla niti objavila. Znaš ti šta si uradila sa svojom glavom i znaš zašto nemaš kose.
Jel to okej? Okay? Najozbiljnija tema je tema raka. I rekla sam već u storiju da je jako ružno da vas neko manipuliše i da izvrće moje reči. Ni u jednom momentu nisi možda razmislio da idem na hemoterapiju. Ti kažeš ja idem na hemoterapiju. Možda razmislio da idem na hemoterapiju. A to znači da imaš rak? Nikada nisam rekla da imam rak. Pogotovo nemam nameru da govorim kako ne znam šta je hemoterapija, jer nažalost jako dobro znam. I to je razlog zašto ne snijam sa mojim tatom, jer je on nažalost i izgubio bitku sa rakom. Rečeno je da hvatam ljude na patetiku, što uopšte nije tačno. 4 godine koliko snimam, nikada nisam pomenula tu priču, niti sam želela da je pominjem, s obzirom da snimam smiješne vide i nikada nisam želela da uvlačim tako tešku temu na svoj kanal. Također je moja mama bolovala od raka i hvala Bogu uspela je da ga pobedi. I ako se pitate kako me to vaspitala me da se borim, što upravo i radim. Ne manipulišem emocijama i ovo što sam sada rekla morala sam da ispričam, jer su komentari i nečiji postupci prevršili svaku meru. Nikada nisam žala da pričam šta mi se desilo u školi, šta sam se prošla sa mamom i tatom kroz njihovo bolovanje. I neću ni sada, jer je to moja privatna stvar i želim da tako ostane. Stvarno ide na hemoterapiju i to. Ja se automatski izvinjavam za to što sam rekao da je ćelava i to. A čekaj, da li neko treba da ima rak i da ide sa dijagnozom po ulici da bi se ti izvinio, da ga ne bi vređao i smevao njegove mane sa kojima je rođen ili koje su mu se desile tokom života? Nesigurno malo džubre koji izgleda kao jebeni krompir, a još na sve to si ćela. Da izgledaš normalno, da si fit, da izgledaš top, ti bi lepo stavila bikini, gaćice i pokazala bi stomak, a stomak ti ne smeš da pokažeš zato što izgleda kao jebeni šlau. Neko je debeo, neko nosi naočare, neko nije lepo građen, neko ne zna da kaže slovo R, neko ima neki drugi problem. Ali najjanija stvar koju možeš da uradiš jeste da ismevaš tuđi fizički izgled. I to će vam reći svaki roditelj, ali očigledno neko nije to naučio ili je zaboravio. I još jedna stvar, komentarišući moj rad. Jedan youtuber je rekao da on snima da bi podstakao ljude na kritičko razmišljanje. Evo, vidite kako prolazi neko ko iznese kritičko razmišljanje javno. Prođe linč i dobije komentare. Gnjida, gadura, kučka, sad zaslužuje sve najbolje. Jer je na normalan način rekao da mu se ne sviđa sve što radite, nešto da, nešto ne. E sada se vi zapitajte, se to posticanje na kritičko razmišljanje zove iskrenost prema svojim fanovima ili možda licemerje ili možda sueta. I za kraj, ovdje se ne radi da li sam ja u pravu ili neko drugi, ovdje se radi o bolesnom egu i maniru da niko ne sme da kaže šta misli javno. Ovo je YouTube, ovo nije pitanje života i smrti, ono, sve ovo će proći, meni će doduše stizati još malo negativnih komentara, dislajkova, neko će izbaciti pesmu i to je to. Ja ću nastaviti da snimam svoj kontent koji nemaju veze sa dramom i za 15 dana sve će biti po starom. Dobra rima. Ali sam za razliku od nekoga pokazala hrabrost, iznala svoje mišljenje i dalje stojim iza njega. Iako sam znala šta me čeka, jer nečiji bolesni ego ne može da prihvati kritiku čak i ako ga ne ugrožava. Ponosna sam na sebe jer sam došla do ovde bez ičije pomoći, bez drama i iznala kritiku protiv najvećih youtubera. Ako imate dilemu, pokažite svojim roditeljima kako se neko ponaša prema devojci, ne samo prema meni, i kako vas uči da komentarišete devojku u kupaćem ili bilo koju devojku. Pitajte bilo koga da li je u redu ismevati tuđi fizički izgled i vi i ja znamo odgovor kao i oni koji vas podstiču. Odgovorila sam vam na sve bez manipulacije i laži. Ne dozvolite da izvrću moje reči i da manipulišu vama. Sve sam rekla, a od sutra se vraćam mom normalnom, svom kontentu i nastavljam dalje. To bi bilo to od ovog videa, ljudi. Hvala vam na podršci, hvala svima koji su odgledali ovaj video do kraja. Nemam više ništa da kažem, bukvalno sve sam rekla i ne znam šta bi moglo više da se kaže. To je to, ljubi Kika brat i vidimo se. Ćao.